turist. Je li tako? To pa sam da. To ne znam. Znači, ako nema bobnjara... Pa znači, nema orkestra. Pa da, da. On daje ritam, vjerovatno. Aha, i ja kažem, dobro, hvala, hoćete doći? Ne. Pa koliko tražite? Rekao, ne tražim ništa, ali neću doći. Pa da. Pa dobro, povedite vi vašeg bubnjara. Vašeg privatnog bubnjara. Ja kažem, nemam bubnjara, ali znam koji je. Ali uvek je bilo interesantno, pretpostavljam da je u biografiji ovdje ima, ali moram da spomenem, a možete da i vi reći par stvari. Onako ste dobijali raznorazne nagrade, bili ste puno puta prvi na raznim festivalima i uvijek mi je bilo interesantno i čitam vašu biografiju kako vam u stvari roditelji, čak i otac i majka, baš nisu nešto bili srećni sa tim da se bavite muzikom. Pa u to vrijeme niko nije bio srećni. I sad kaže, kako mi je to bilo interesantno, kaže da je vaša mama, koja je inače bila jako dobro pevačica, koja je, kaže da je, ona jednom prilikom kaže, pa nemoguće, kako njena ćerka nema pojma da peva. Vi ste nešto pevali sa njom. I onda kaže, interesantno je za vašeg oca koji također se nešto branio i kaže, rekli ste u jednom intervju kako umalo da vas nije izbacio iz kuće i kako, zar moja ćerka da bude pevačica? Pa izbacio je ljude koji su došli da pitaju da li bi on mene pustio da idem da pevam i on je naravno izbacio. I ja. Ali ja sam uzela telefon. I zvali Krišom, pa da. Da, rekla sam da. Evo, to je to. Čovjek mora da zna šta hoće i da to želi i uprkos svima da krene u to. Moja majka jeste imala divan glas, naravno ona je po kući samo pevala i po dvorištu. Ali su svi znali da ona jako lepo peva. I ja sam to nasledila. Majka je iz Bosne, otac iz Makedonije. Otac je imao izuzetan osjećaj za ritam, majka je izuzetan glas. I prosto se to desilo. Vi ste mladi... I ne znam da li znate tu izreku, ali ranije dok je bila velika Jugoslavija, bila je izreka ovakva. Kaže, kroz Srbiju ne igraj, kroz Bosnu ne pevaj, a kroz Makedoniju i ne pevaj i ne igraj. Zato što u Makedoniji su dobri igrači, dobri pevači. U Srbiji dobri igrači, u Bosni dobri pevači. I sad se u meni sve to... Ovo je skupilo. Znači, majka iz Bosne. Otac iz Makedonije, ja rođena u Srbiji. I znači... Vi ste onako Jugoslavija u malom. Ja sam bukvalno Jugoslavija u malom, s tim što sam kasnije dobila, što naravno nisam imala, ali bukvalno ništa crnogorsko. Nisam imala u svojoj genetici. Ali se desilo da, ne znam da li znate, ali u Crnoj Gori pevačica koju... cene, vole, poštuju i na neki način kažu da sam njihova, sam ja. Znači, Merima Njegomir, pa ono, ne znam, velika pauza, pa možda svi ostali. Pogledajte nekad crnogorsku televiziju pa ćete vidjeti. Ali ja sam snimila 3 CD-a sa crnogorskom muzikom. Da. A kad sam prvi počela da snimam, onda su rekli, pa kako je moguće da snimaš crnogorski CD, pa oni imaju samo 3 pesme. Tako je bila priča da Crnogorci nam je pesma. Međutim, oni imaju divnu muziku. Oni su izuzetno emotivan narod, ali oni to ne pokazuju. Mm-hmm. Ali pokazuju u pesmi. Mm-hmm. Pesme su im sve, ako mogu da vas podsjetim, sve su onako molske, sve su tužne. Naprimjer, Još ne sviće rujna zora, pa tako te poljem se vija zor delija. Sve su one nekako jako tužne, sa puno sete i puno ljubavi, ali oni to... Oni, Bože, oni su, ponositi i tako dalje. Ali emocije pokazuju pesmi, a čini mi se da sam ja nekako to osjetila i želela to da nekako iznesem na svetlost dana, jer dugo godina niko nije snimao. Posle Ksenije Cicvarić, Branka Šćepanović je pevala i oni gotovo da nisu imali ženskog pevača koji bi nasledio tu bogatu crnogorsku baštinu. I evo ja upravo sada sam počela snimanje 8 crnogorskih pesama, komponovanih crnogorskih. S tim što su te njihove pesme, apsolutno i po tekstovima, iako su komponovane, su kao izvorne. Mm-hmm, to je interesantno. Kad očekujemo to? Sad snimate? Pa ja ću to završiti za mjesec dana. Mm-hmm. Da. E sad, ono što me zanima, samo su kraju emisije, ja bih vjerovatno s vama pričao još jedno. Još jedno, zamislite.
Ja mi vjerovatno pričaš jedno tri puta po 30 minuta. Dobro, napravite dve emisije. da ide petkom i nedjeljom merimo njegomir. E sad, zanima me jedna stvar. Pobeđivali ste dosta na onakom muzičkom frontu. Pa vidjet ćete ovdje meni nezgodno da kažem. Znam, pa ne, ja to znam. Ja, ne, stvarno, to znam. A to je užasno neprijatno kad govoriš o sebi. Moraš strogo voditi računa da ispada da se ne hvališ, a opet činjenice moraš reći. Jasno. Ali bilo je, ja mislim, 21. nagrada. Znači, kad god sam nastupala na festivalu, ja sam osvojila prvu nagradu. Samo se dva puta desilo da sam osvojila treću. Naprimjer, na mesama, od 10 mesama ja sam 4 puta osvojila prvo mesto. Tad kad sam učestvovala, tad sam i osvajala. To ste i osvajali prvo mesto. Znači, kaže vaša koleginica, kaže Gorica Lazarević, da mi je rekla, molim vas, Merima, preselite se na drugu planetu, inače neću više učestvovati na festivalima. Je to tačno? Jeste? Pa jeste. Da, ona je to rekla, to je snimila televizija. Jedino kaže da se ona preseli negde ili da ode i tako dalje. Sjajno. Zato što ja opet, ja u muzici ne kalkulišem. Ja nikad nisam birala komercijalnu pesmu za festival. Nego biram pesmu koju ja mogu da predstavim, koja na neki način je bliska meni, koju ja mogu da osjetim, gde mogu da se nađem bar malo. Uh-huh. Bar malo neki deo da mene dotiče. Tako je. I onda je lako. Uh-huh. I onda samo budi iskren, stani na tu binu i zamisli tu situaciju. Ja imam, to je možda tajna neka moja pevačka, ali opet ne krijem je. Ali maltene za najveći broj pesama koje kažu da su izuzetne u mojim interpretacijama, ja imam sliku. Mm-hmm. I to je uvek ista slika. Znači, kao film. I mnoge od tih izvornih pesama, zato se ja zalažem za njih, mnoge od tih pesama, obratite pažnju, imate tu puno tekstova. Znači, prva, druga, treća strofa, refren, vi tačno možete napraviti film od toga. Mm-hmm. A ove nove, pa nemaju... Pa evo, ja ću vam dati jedan primjer. Ajde. Gde sam se potpuno iznenadila. Svi znate tu pesmu. U Srbiji varoš velika, kraj nje teče reka Morava. Dobro. Kraj nje smo se dušo sreli, mi sreli pa zavoleli. Jel do divan tekst? Da, da. Onda ima refren. Uz Moravu vetar duva, stari ribar tajno čuva. Niko za nas ne mora da zna. Ruke mi ka tebi lete. Ja još i svi misle da si dete, a na jesen ženiću te ja. E, sad to je savršena prva strofa. A zamislite druga strofa. Druga strofa ide ovako. Jer ja sam, tražili smo da pevim, ja kažem, znam samo prvu strofu i to, a rekao, ne znam drugu. Kažem, sad ću da ti govorim. I govori mi. Dobro. Sad druga ide ovako. U kafani gužva velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor, zatvorim lagano da majku ne budim. Ko je napisao drugi deo pesme? Nemam pojma, ali kažete li ima veze to sa prvom strofom i refrenom? Nema veze s mozgom. Sad meni neki pevači kojima sam ja kaže, ja to pevam, nisam ni razmišljao, stvarno si u pravu. Pa kako da nisam u pravu? Odjednom u kafani gužva velika, orkestar svaku pesmu zna. Kakve veze ima pa to više strofom? Nema nikakve veze, ni zmora u vetar duva, stari ribar, tajni čuva. Ovo je odlično bilo. Odlično. Merima, samo smo kraju emisije i sad mi je velika želja da opevam nešto sa vama. Ajde. Šta? Ajde, šta ćemo? Hoćemo, jutros mi je ruža ili nešto? Ajde. Jutros mi je ruža procvetala, ružu gledam pa sam zaplakala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam te suzom zalivala. Eto tako. Bilo je ovo Merima Njegovim, hvala vam puno. Puno sreće u svemu što radite. Naravno, hvala vam, prijatno. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Danijelača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, dakle Danijelača 30 minuta.
Hvala još jednom što ste bili sa nama. Ostanite uz Art. Laku noć.